Sa velikim zadovoljstvom evo danas puštamo u saobraćaj deo ulice Save Kovačevića. Pre nekih meseci i po dana smo obišli početak radova, kao što sam i rekao, dakle nekde meseci i po dana su krajali radovi ovde, ali ovde je bilo, boga mi, ozbiljnih radova. Vi ste verovatno izveštavali, ovde je bilo i temeljna biskupa, dosta zamene tla, ovde je bilo promene i vodovodne i kanalizacione mreže u dužini od nekde 250 metara, postavljena je nova rasveta i kao što vidite ulica je značajno proširena, ovde ima novih 60 parking mesta, u nastavku sa kružnim tokom i sa ulicom koju smo pored bazena i stadiona takođe uredili, sve ukupno ovde ima negde oko 200 novih parking mesta, investicija je 39 miliona dinara i nekako je bilo logično da nastavimo uređenje ovog dela ulica Save Kovačevića, kad smo već uredili ulicu Milivoja Manića i trotoare ulici Milivoja Manića, naravno i u funkciji ne samo bazena, nego i škole koja je vrlo blizu i samog šetališta Kej. Tako da smo ovde dobili predivnu ulicu. Ovde je negde oko 300 metara dužinski asfalta, negde oko 2500 kvadrata, 61 parking mesto, nova rasveta i, kao što već rekao, deo vodovodne i kanalizacione mreže, sve ukupno sa pružnim tokom 39 miliona dinara.